nije htela da popusti. Paolo Hublin je odmah po diskvalifikaciji Vladimira Tomović iz zadruge zauzela njegov krevet, a Miljana Kulić imala istu nameru. Paolo, krevet ima mesta, hoću da spavam tu, mogu gde hoću, rekla je Miljana. Pomeri se Miljana, ne možeš, ja sam svoj krevet dala Teodori. Vladimir je rekao da je ostavio krevet meni, rekla je Paola. Nije to tvoj krevet, ja ću da legnem ovde, nastavila je Miljana. Šta ti izigrava, šta se ti ovde, pitao Đedović Paolu.